Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna, ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape. Poštovani gledalci, dobroveče, gledate emisiju Agape. Naš večerašnji gost je glumac Miloš Biković. Miloše, dobroveče i dobrodošao u serijal Agape. Dobroveče, bolje vas naša. Miloše, od kako si postao javna ličnost, em kroz svoje stvaralaštvo, em kroz intervjue, nekako provejavaju stalno duhovne poruke koje šalješ. Na neki način prosvetiteljski, one koje pokušavaju da revitalizuju dobro, da probude plemenitost u čoveku. Provejava tu svašta, provejava i dosta gluposti, između one kad se potkrade i nešto. Ali da, ovo čini mi se da je izraženije i da barem je moje uho bilo sklonije da čuje te poruke. Hvala. Pa, voleo bi da podeliš to sa nama, ako si raspoložen, kako izgledalo to, kako u stvari ti doživljavaš tvoj neki kulturni i duhovni razvitak? Pa ja pre svega smatram, ne smatram da sam ja nešto previše razvijen duhovno ili prosvećen ili tako, ali smatram da imam obavezu da budem. Kao javna ličnost smatram da je neka moja odgovornost, ta duševna hrana koju ja nudim publici i odgovornost je da ona bude kvalitetna, da ne bude na štetu i na duševnu i duhovnu štetu ljudima koji na neki način poštuju moje stvaralaštvo, ako to može tako da se nazove. Dobro, kad kažeš duhovna hrana, šta je to u stvari hrana za dušu? Pa to je, mislim da se najbolje osjećajem prepoznaje. Teško je to definisati jer se duhovna i duševna sfera često razilaze sa racionalnom sferom gde i pripadaju reči. I onda teško se ona može definisati, ali možda najbolje je objasniti kakav bi to osjećaj bio koji prepoznaje duhovnu i duševnu hranu. To je ona kada publika biva ganuta, kada izlazi iz bioskopa ili sa predstave ili gleda neku seriju, a ima osjećaj da je život bogatiji, da nisu sami, ili da su dobili neki odgovor na neko pitanje, da je publika dobila neki odgovor na pitanje, ili da gledalac osjeća da nije usamljen u postavljanju određenog pitanja. Eto, to je možda na neki način, može se reći da taj duševna hrana, da se osjeća miris kuhinje koja kuva tu duševnu hranu. Jel postoje neke ličnosti koje su na neki način determinisale tvoj životni i uopšte kulturni put? Postoje. Postoje i u porodici i ličnosti koje su, kako da kažem, za mene bila duhovna hrana, to su određeni pisci, određeni stvaraoci, a postoje i ličnosti koje sam ja sreo na svom putu, na svom, kako da kažem, u svom razvojnom, na početku svog puta, koji ja nadam se još uvijek traje. Pa jel bi hteo da podeliš ko je to bio tako značajan na tim tvojim životnim nekim raskrsnicama? Pa, bih, naravno. Pa mislim, pre svega, ako krenemo od porodice, i majka i otac su ljudi koji su bili ne toliko eksplicitno okrenuti veri, barem u mom detinjstvu. Oni su tek kasnije bili nekako potaknuti od strane mog brata da se malo eksplicitno, to jest da kažem tako i na jedan način konkretan okrenu crkvi i veri, ali su uvek oni imali, kako kažem, moji koreni, recimo moja prabaka je bila bogomoljka. Mislim, mi svi vučemo korene koji su... Sa vladikom Nikolajem, u toj ekipi ili...
Pa, koje su to godine, ne znaš? Ne znam koja je ekipa bila, ali, ali znam da je... Ne, to je bilo, pa recimo, pre 100 godina. Ali bukvalno, da. Govoreći. Ne, oni su bili u Vršcu. U Vršcu su živjeli. Znam da ona na pamet znala, to mi majka priča, da ona na pamet znala i, i psalme i žitije i neke molitve i, i evanđelje i tako. E, i bila je slepa pred kraj života. A, ali su moji roditelji uvijek imali ka tome jednu otvorenost i smatram da ta, ta duhovnost u stvari najviše utiče na formiranje karaktera. Jer utiče na formiranje sistema vrednosti. A najviše ovaj uticao brat koji je vrlo konkretno posvetio svoj život tome, ovaj, koji je monah i koji je koji mi je onako uvijek sugerisao, ne narušavajući moju slobodu, pokušavao da mi sugeriše na to da ok, postoji svet, postoji ambicija, uspeh, postoji materijalno i tako dalje, ali ta, ako se ide tom ulicom, ovaj, ne, vrlo brzo se ispostavlja da to ćor sokak i da ovaj, se čovjek vrti u krug ako ne otvori duhovni vid i ne, ne počne da se gledava nek, neku širu sliku svog sobstvenog postojanja i svog nekog, smisla, svrhe i tako. Je ti to odmah bilo jasno, blisko jer, ili se kasnije tek onako zalepilo za tebe? Ne, ne, ne. Ja sam poprilično imao veliki otpor prema tome dok nisam negde u 16. godini ovaj, brat mi samo dao smisao hrišćanskog života od, na, o, to je intervju Svetog Serafima Sarovskog sa Motovilom koji je radio taj intervju. I ovaj, onda sam, to je bilo, to je neki 15 strana, pročitao sam to i onda sam osetio prvi put da, misli, da se u meni nešto budi, nešto što nije, kako da kažem, neka osjećanja koje nisu od ovoga sveta. Nešto što nije neka lepota koja ima drugu vrstu, drugačiji kvalitet. Koliko si tad imao godina? Pa 16. A 16? 16 godina, da. Ove, osetio sam, čitajući ta slova, da postoji neka tu lepota neke logike koja nije od ovoga sveta. I onda sam ovaj počeo sam da se interesujem za to i u stvari shvatio sam da mnogo ljudi, ja sam tada razmišljao kao većina ljudi koje sada srećem, koji govore da ma znam ja to, nego ja mogu sam. Sam ću ja svoj odnos sa Bogom, ne treba meni crkva, ne treba meni niko da mi tu soli pamet, sve ja, i sve ja znam najbolje. Ove, međutim, to je greška, ne zna čovjek sve najbolje. Ipak je to iskustvo i nagomilano vekovima i milenijumima. I, zašto ne može sam? Zašto je potrebna zajednica crkva? Pa, pre svega zato što prvo čovjek ne zna. Zato što mi smo u duhovnom svetu, to vam je kao da hoćete bez roditelja da uđete u svet. Vi ste tu potpuno izgubljeni, ostavljeni na milost i nemilost nekim entitetima i nekim, kako da kažem, jednom potpunom svetu gde ste pre svega slepi. Znate, dete kad se rodi, ono je slepo, ono ne vidi ništa. Pa onda vidi neko vreme, valjda tako sam čuo, da novorođenče neko vreme vidi sve na opačke. Valjda, ako je to istina, sad tako sam čuo. Znači, moguće je da i mi u tom svetu, kada počinjemo, prvo ne vidimo ništa, onda vidimo sve na opačke, čini nam se, možemo lako da upadnemo u neku prelest, u neku, kako da kažemo, u neku zamku. Jer i u tom svetu postoje i duhovi iz podnebesja, postoje i anđeli. I onda je tu potrebno ne lutati, nego ovaj, da vas vodi neko koji je u tome iskusan. E, onda naravno tu sad postoji pitanje, znate, ove ljudi kažu da kako da me vodi neko ko ovaj, vozi auto bolje nego ja ili koji mi ispostavi, ne znam, cenovnik za sveštavanje kolača i onda se tako, nažalost, neke tako periferne stvari vas odvuku od, obmanu vas i odvuku vas od vašeg, od blaga koje, koje vaš život može da dobije. Ili kažu, ja sam odlazio u crkvu kad niko nije, sad kad su svi nagrnuli, šta ću ja tamo? Da, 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 kao da je to ono moda neka, kao, pa kao neću da nosim to zato što svi nose to, ne, tako.
Da, i ovaj, a zajednica je, to jest evharistija je potrebna zato što je, pa ja mogu da to objasnim, možda najbolje da se to objasni, to kad jednom osetite, nema potrebe da objašnjavate, ali nekome ko to nije osetio, a njima ću upravo i da ispričam, to je možda najbolje objasniti iz aspekta fizike. Da svaki mozak čovečiji je radio, je prijemnik i predajnik. I on emituje misli. I ako sada pogledamo na ono što je dokazano već, što su neki naučnici u Japanu dokazali i širom sveta, da voda prima misli i da kada zamrzavate vodu, ako upućujete pozitivne misli, one kristali se formiraju pravilno. Ako upućujete neke negativne misli, oni su izlomljeni kada ih gledate pod mikroskopima, kada zamrzavate vodu, a kada upućujete molitvu, formiraju se jedinstveni sedmokraki kristali. Ako je čovjek 70% voda i na liturgiji, na primjer, moli se u okruženju ljudi koji se takođe mole, taj signal se pojačava. I to ima blagotvorno dejstvo, kako za psihu, tako i za telo. I može da, i to je ono što čini čuda. Eto, to je sa neke strane fizike, da vi ako ste mozak koji je primopredajnik i nalazite se u crkvi i svi ste na tom talasu, emitujete tu neku blagu misao, to je onda nešto što vas prožima i što stvarno može da vaskrsne mrtve. Da, to je snaga zajedničke molitve. Međutim, postoji zaista i individualna molitva. Da. Da li nju možda praktikuješ, da li si osetio možda i njenu blagodat i snagu? Pa jesam. Ne praktikujem toliko koliko bi trebalo sada. Pretpostavljam da bi moj duhovnik rekao da, pazi šta ćeš da kažeš. Ne praktikujem je koliko bi trebalo da je praktikujem i poprilično sam ja tu nedovoljno revnosan i maloveran, ali jesam osetio. Kako to može da da jedan duševni mir i u stvari ceo moj život na neki način jeste posledica toga. Ja smatram da je materijalni svet posledica onoga što se dešava u duhovnom svetu. Tako da na neki način ja kada sam prihvatio da ja ne znam šta je najbolje za mene i da odustanem od histeričnog insistiranja na mojoj volji, meni je sve krenulo bolje nego što sam ja mogao da sanjam. Tako da negde ja, ne dozvoljavaju mi kolege i prijatelji da uvek da pričam tako često, ali ja negde ne smatram da je neki moj uspeh zbog mog talenta ili rada. Dobro, rad da sam radio, definitivno jesam radio mnogo, ali ne smatram da je to zbog, da je to zasluga jer ima ljudi koji mnogo rade pa im se ne otvore vrata, nego je nekako sve to Božja volja koja se otvori i otvori se put onda kada je to, onda kada vi ne uzimate za to sebi, ne dajete sebi za to neku zaslugu. Imam utisak da to jeste za mene bila najveća zamka da se i sada sam ja sklon tome da nekad pomislim viš kako sam ovo uradio super, a onda shvatim da ništa ja to nisam uradio, jer čak i ako to jeste zbog nekog talenta, i taj talent nije moj nego mi je dat. Kao i život i zdravlje i sve što mi je potrebno da bih ostvario neki uspeh. To je divno svedočanstvo, nekako mi sada naviru one rečenice iz Evanđelja koje nam daju prekrasno uputstvo da ištemo samo Carstvo nebesko, da će nam se sve drugo dodati, kao i da ne bude naša volja nego tvoja, Gospode, ali današnji čovek je veoma samovoljan ili svojevoljan ili svojeglav, kako bih to rekao, i teško je to, onda dolazimo do izgleda tog sukoba sa egom, koji nam kaže, ne treba nam niko, mogu ja sam. Da, pa imamo mi, mislim, takav je čovjek bio od uvek. Mislim da je to je njegovo to grehovljeno stanje. Ne od uvek, lažem, od grehopadenija je bio tako, je postao takav od kad je isteran iz raja. U stvari nije čak ni isteran, on je samo, mislim da je čovjeku koji je grehovljeno neprijatno u raju. Jer ne pripada tu, nije podoban, žulja ga.
Pa jeste, to jeste neka doktrina danas kao sam si kovač svoje sreće. Ima u tim rečima istine. Jesmo mi kovači svoje sreće, ali s Bogom, ne sami. To jest neće neki drugi čovjek to za nas da uradi. Ali je, evo sad baš, pošto to i dana malo istražujem neke misli Nikole Tesle, tek sam počeo, ne steknu ljudi utisak da nešto mnogo o tome znam, ali on govori o tome da koliko god čovjek bio inteligentan i to, ako se ne nalazi u skladu sa prirodom, to jest sa harmonijom Božje tvorevine, to mu neće biti na dobro, ni njemu, ni okolini. Ma bio on genijalan. Tako da, na neki način, eto, to jeste taj ugao gledanja, da može čovjek mnogo, ali pitanje je da li mu je sve na spasenje. U stvari, važno je da jedna ista dejstvo, jedna ista misao može da ima potpuno drugo značenje samo u zavisnosti od toga sa kojim nabojem je sprovodite. Kad si već pomenuo Nikolu Teslu, onoliko koliko možeš sada da pričaš i koliko si raspoložen da to podeliš sa nama, reci nam o kakvom projektu se zapravo radi, koji spremaš, dakle, ogroman budžet i sa jedne strane i velika odgovornost, čini mi se, na tvojim plećima, da možda po prvi put budemo u prilici da vidimo jedno adekvatno predstavljanje Nikole Tesle, kako kroz njegovo stvaralaštvo, tako i kroz njegovu poruku koju je slao kao ličnost. Pa evo, odmah da se ogradim, da ne bi ljudi bili razočarani, to neće biti adekvatno, zato što Nikolu Teslu je nemoguće staviti u jedan film. I može da se napravi velika greška pokušavajući da kažemo sve o Nikoli Tesli ili ono najvažnije. Moj zadatak je da taj film bude gledan, zanimljiv, da prikažemo svetu najvećeg IT stručnjaka na svetu srpskog porekla, čovjeka koji je izveo ili doprinao i bio osnova za tehnološku revoluciju i čovjek koji je osvetlio ceo svet i 20. vek. I da želimo da ga prikažemo, to će biti žanr naučne fantastike, gde će njegove neverovatne misli, koje su za njega bile normalne, a za nas naučna fantastika, iz njegove perspektive to će biti biografija, za njega će to biti normalno, a za nas će to biti naučna fantastika. I mi u stvari pravimo jedan film koji bi trebalo da bude blockbuster. Radimo ga na engleskom, radimo sa učešćem hollywoodskih zvezda, radimo ga u hollywoodsko-rusko-srpskoj koprodukciji, snimat ćemo u Srbiji, Rusiji, Sjedinjenim državama. I cilj je u stvari da mi na neki način progovorimo malo o sebi, znate, jer ljudi misle za Srbiju. Ja sam eto imao tu priliku da na Baliju razgovaram sa jednom devojkom iz Australije kad smo snimali film. I onda sam mi rekao da sam iz Srbije, ona kaže, Srbija. I rekao, aj zatvori oči i reci mi šta vidiš kad pomisliš na Srbiju. Ona ako zatvorila oči, kaže, sivo skladište i bodljikava žica. E, to je ono što su 90. uradile i mi se nismo bavili svojom slikom u svetskoj javnosti, ili smo se bavili nedovoljno uspešno. I na neki način to mi je želje da prikažemo da u stvari ovo jeste zemlja Nikole Tesle. I onda se drugačiji ljudi odnose prema vašoj zemlji kada vi progovorite o tome. Trebalo bi ti da igraš Nikolu Teslu. Da. A kaži nam, molim te, kako će on zapravo biti predstavljen? Šta je njegova misija bila? Pa da ne bih previše otkrivao, zato što ne znam ni ja još uvijek. Mi se još uvijek nalazimo u utvrđivanju rakursa iz kog ćemo ga posmatrati, ali ono što mogu da kažem je da je ono što je sigurno, Nikola Tesla će imati izrazit filantropski poriv i bit će čovjek koji komunicira sa višim silama i bit će čovjek koji će se odreći svog
svog pronalaska i svog uspeha i svoje neke sujete zarad dobrobiti čovečanstva, jer će u scenariju, u filmu uvideti da čovečanstvo nije spremno za te njegove pronalaske, da će to biti na uništenje čovečanstva. Da. Čini mi se da jedan citat Nikole Tesla objedinjuje to sada, sve što smo sada pričali, kada je rekao da sve te ideje on zapravo dobija iz jednog jezgra koji se nalazi negde u kosmosu, gde on ne zna njegovu prirodu, ali ako bi trebalo materijalni atribut da se dodeli, onda je to svetlost, a duhovni to su sve milosti i lepota, i da je najveća sreća upravo osetiti se jednim tonom u sveopštoj harmoniji kosmosa. Jeste, znate, kada to izgovori, takve stvari izgovori jedan Nikola Tesla, onda čak i skeptici moraju da kažu, pa dobro, nije to izgovorio, ne bi smeli, kažu, malo upa. ne bi smeli. I onda je on, to jeste neki, na neki način naša želja da prikažemo jednog čovjeka koji je genije ispred svog vremena i tako dalje, ali koji je izrazito uspešan, i ne samo po parametrima ovoga sveta, i ne samo uspešan po parametrima, nego on prestiže uspeh ovoga sveta i onda ga se odriče. Zato što je iznad njega. I to jeste na neki način jedna od teza da nisu dobar i lud braća, nego su lukavi lud braća, a lukav ume da se snađe u ovom svetu. Nego da je dobrota, dakle, postoji inteligencija, genijalnost, a da je dobrota nad genijalnost ili nad inteligencija, jedna viša inteligencija koje se ne vide posledice ovde, ali one idu i korespondiraju sa večnošću. Pa može li se biti dobar u današnjem svetu? Kakvo je tvoje iskustvo, eto? Pa, mora se. I zašto biti dobar? Mora se truditi. Pa, zato što, mislim, zašto? Ajde onda da se vratimo na Dostojevskog i na njegovo, ako nema Boga, sve je dozvoljeno. Ako je sve dozvoljeno, onda je mnogo ružno i sivo, ma kak je sivo, mnogo ružno i crno. Ovo je crna slika sveta i ja ne želim da učestvujem u takvom svetu. Ne želim da budem deo tog sveta, zato i ne želim da budem jedan od ljudi koji će doprineti takvom, da svet postane takav. A kako je se dobrota vežba? Ili I ona... vežba se. Molim? Pa i vežba se, i vežba se. Ona je, recimo, ono što može, kako može da se isto definiše, da je, recimo, navika druga priroda čoveka. I da onda, ako čovek čini nešto, evo, ajde da uzmem neki primjer koji se tiče svih nas, a to je idete ulicom i vidite prosjeka. Sad vi možete da racionalizujete, da uključite mozak i da kažete, ma to on to radi u nekoj grupi ljudi, to je neka organizacija, to ne ide njemu, on će to da potroši na drogu ili na alkohol ili tako dalje, i što ne radi ako već može i tako dalje. Međutim, vi onda ulazite u njegov reon, u njegovu odgovornost. Vaša odgovornost nije to. Vaša odgovornost je da li ćete da date ili nećete da date, i sa kakvom ćete mišlju da date, što je još važnije. Jer ako date, a mrzite ga, bolje da mu ne date. Ali najbolje je ako možete, a čovjek može da utiče na to, da da i da se pomoli za to kome je dao, da mu Bog da pamet i da to potroši kako treba, ili da potroši na zaista neki, na nešto što je neophodno. A to čovjek može da uradi. Nije situacija takva da čovjek kao, pa ne, ja sam takva priroda. I onda kada se čovjek prvi put natera, teško je prvi put, drugi put će mu biti lakše, treći put će mu već preći u naviku, i kad mu pređe u naviku, on će dobiti osobinu. A ta osobina se zove milosrđe. Znači, moguće je svesno menjati svoj karakter. Snagom volje. Pa, kakva je situacija, eto, pošto ti si poslovno sada dosta vezan sa Rusijom, može li se napraviti neka paralela oko uopšte nekog stanja svesti, duha te dve nacije, ruske i srpske? Može.
skoro ista istorijska sudbina. Skoro jednaka. Isti kulturološki i duhovni kod. Isti sistem vrednosti. Isto poreklo. Ista narav. Sa manjim varijacijama. Jedina je razlika u tome što su oni najveće zemlje na svetu, a mi jedna od najmanjih. Razlika jeste u tome koja će, recimo, i razlika u tome što mi svoje osjećanja ne ispoljavamo tako direktno kao oni, zato nam se i sviđa ta njihova otvorenost. Mi ne ispoljavamo svoje osjećanja tako direktno zato što smo mi 350 godina bili pod Turcima, pa smo onda bili pod Austrougarima, pa smo bili, stalno smo bili pod nekim. I onda su nam se razvile dve osobine. Jedno je da je sistem uvek tuđi i nepoverenje prema vlasti. I drugo je da ne čuju dušmani, ne ispoljavamo svoje osjećanje direktno. Oni mnogo direktnije govore jedni drugima kako si lep, kako si talentovan, kako si to. Ja sam se čudio, ja sam mislio da me zezaju. Na vreme sam mislio kao, ovo neka skrivena kamera, šta mi svi govore. Oni to govore jedni drugima. To nije kurtoazija? Ne. I imaju još jednu kulturološku razliku. Mi kad sednemo za 100, recimo 10-12 ljudi, uglavnom se ljudi grupiš, retko kada ceo 100 učestvuje u razgovoru. Ne znam, jesam li u pravu. Obično se ljudi grupišu i to na nekim tako društvenim skupovima. Kod njih se stalno drži zdravica. To nema veze s alkoholizmom, nego ima veze sa tim što su oni stalno svi učestvuju u jednom razgovoru. I govore drugima lepe i prijatne reči. Mnogo su direktni. I direktni govore jedni drugima i šta im smeta. Oni imaju taj izraz kad kažu jedan drugom, ne, ti nisi moj čovek. Slušaj, ajde da sad raspravimo ovo i da vidimo, bez ikakve ljutnje, hoćeš, nećeš, da znamo jer da vidimo da li si, ako nisi moj čovek, onda nećemo da kao, to je to njihova, ta čista duševna kategorija, nema veze da li je muško, žensko, jednostavno se ljudi tako, dogovaraju. A da li je moderno doba donelo i nekog modernog Rusa ili Ruskinju? Glumio si u filmu koji se zove Duhles. Da. Dakle, bezdušje ili kako bi to nazvali. Poslednji film jednog od najboljih ruskih reditelja Andreja Zvjaginceva zove se Neljubov ili Loveless, kako je prevedeno na engleski. Dakle, opet bez ljubavi ili neljubav. Koliko to oslikava zaista neko stanje u Rusiji? Oslikava. To jeste jedna vrsta kritike i upozorenja. Zvjaginciv je vrlo mračan. To ne znači da on ne voli Rusiju, ali on se bavi time što je, kako da kažem, rak rana u ruskom društvu. A to je Rusija je veoma širok pojam. Ja sada kada govorim, ja govorim o onome što je lepo i dobro u oba naroda, i srpskom i ruskom. Vrlo širok pojam da u tom smislu da Rusi mogu da budu i najgori ljudi na svetu, mogu da budu i najbolji. I vrlo često se to sreće u jednom čovjeku kod njih. To su ti ljudi o kojima je pisao Dostojevski. Kakav je on bio? Kakav je on bio, da. I kockar, i asketa, i razvratnik, i razbojnik, i pokajnik, i... I 13. apostol. I 13. apostol, sve. Tako da, to što, recimo, Zvjaginciv u filmu Nije ljubav pokazao, to jeste jedna slika ruskog društva koja je ovako apokaliptična. On uvek prikazuje... bira najgore, pa onda još to ocrni. Ali to prikazuje majestralno, sa jednim potpisom umetničkim velikolepnim. I on... Ja mislim da ruski čovek je zastrašujući ako mu oduzmete Boga. Ako mu oduzmete u stvari tu dimenziju. Ruski čovek može da postane, mislim svaki čovek, ali ruski pogotovo zato što Rusi su spremni da idu do kraja. Oni imaju, vrlo su strastveni o tome, u tom smislu da ako nešto rade, oni su spremni da idu u tome do kraja. Zato mislim da jesu najveća zemlja na svetu. Zato što idu do kraja.
To vam pokazuje njihova spremnost na žrtvu, kada oni jurišaju, na primjer ima tu firmu Nikita Mihalkova, ovaj, u Varljivom sunce, Citadela, kada oni jurišaju sa metlama, idu da poginu, ili kada skaču na odbrani Moskve, to je istorijski podatak, skakali su da brane Moskvu iza neprijateljskih linija, iza aviona, bez padobrana. Pa onda Nemac koji to vidi, kome se Helga i kobasice i pivo nalaze ne znam koliko hiljada kilometara iza i koji je došao na tuđu zemlju, ovaj vidi da ovaj skače da svoju zemlju brani iz aviona bez padobrana, padne, slomi nogu i juriša na njega. On je slomljen na duhovnom nivou, on vidi da nije u pravu. Naprimer, to je ta sila vere koju oni imaju, ali to može da, kada takvom čoveku oduzmete ono što je sveto, onda on se pretvori monstrum. Ja moram ovde da prenesem neke dve anegdote. Jednu sam lično doživao, drugu sam čuo. Naime, prošle godine sam prvi put bio u Rusiji, u Sankt Peterburgu i video sam tu zaista neverovatnu ljubav koju oni imaju prema Srbima. Kad god se čulo za naše ime, oni su sa bukvalno suzama u očima i ogromnim osmehom, maltene sa klanjanjem, jer ako je trebalo da obiđemo neku svetinju i da čekamo po nekoliko sati da se poklonimo, oni su zaustavljali redove i puštali nas preko reda. Jeste, to sam ja doživio. Ali evo jedne anegdote koja zaista kao da je možda Dostojevski napisao. Dakle, rođak od moje supruge je bio u Sankt Peterburgu i otišao je na neku liturgiju, ali je otišao jedno pola sata ranije i rešio je da izađe još malo da razgleda. I video je jedno desetak prosjaka koji su ispred crkve. I on je uzeo neku svotu novca i rešio je da svakome da po novčanicu od tih prosjaka. I kad je poslednjem stavio u šešir novac, on ga je pitao dakle ste. On kaže, ja sam Srbin iz Srbije. Kaže, oni su skočili i opkolili ga, on je uhvatio svoju tašnicu i rekao, gospodo, ja više nemam ništa da vam dam. Međutim, sledi scena da oni prevrću svoje džepove, okreću svoje kutije i šešire i ovako gomilu novca stavljaju ispred njega. Kaže, šta tu radite? I ovaj kaže, gospodine, nemojte se ljutiti. Ovo je sve što smo isprosili danas i nemamo više. Ali ovo sve da ide za našu braću iz Srbije. Jeste, imaju oni to. Ja znam za priču kada smo bili u Rusiji, pa je momak od 14 godina zaustavio autobus i rekao, šta ja lično mogu da uradim za vas, zato što Rusija nije ništa uradila 99. Lično, ja. To je ona misla Dostojevskog na kojoj su oni kao majčinim mlekom odhranjeni, da smo svi za sve krivi i da kad bi tako svaki čovjek postupao, da bi svet bio mnogo bolje, mnogo lepše mesto. Imaju oni to. Ima naravno ljudi koji ne znaju šta je Srbija, ima ljudi koji ne znaju šta je Rusija, ima naravno da to je, ali ima i ovo. A ovo što ima, što postoji tamo, retko gde još ima. Verovatno nigde. Pa ja sam čuo da ima i u Italiji takvih ljudi i tako, ali oni su uglavnom koncentrisani po manastirima i po nekim mestima duhovnosti. Obično su to ljudi koji brinu o svom nacionalnom identitetu i o svom duhovnom identitetu, a i Rusi i mi nismo, naš identitet nije, ta iskra nije zasijala u sekularnom društvu, nego u jedinstvu crkve i države, zato što je to identitet sistema vrednosti koji je formirao kulturu i sve. Tako da negde ta duhovnost, kultura i obrazovanje, to su neke stvari koje su neodvojive, a koje su kod nas, ovo pripada državi, a ovo pripada crkvi. A to jeste esencija naroda. To jeste esencija, kako da kažem, onog naše samosvesti i njihove. I mi smo tu vrlo slični. I mi imamo jedan lekovito dejstvo jedni na druge, da mi kada odemo tamo, mi njih smatramo velikim narodom, čuvarima planete, koji su slomili kičmu Napoleonu i Hitleru. Da nije bilo njih, mi bi se zvali Franci i tako dalje. A oni nas smatraju nekim herojima, nekim velikom učenicima koji se nalaze na braniku pravoslavlja, okruženi neprijateljima, u dvorištu
uvek u prethodnici kao nekim elitnim mučenicima, ono, specijalcima. I onda kada vam oni to tako kažu, vi zamislite i pomislite, pa da, nije čudno što nam je ovako teško, nego smo mi zaboravili ko smo, gde smo i šta smo. I malo nas i ubeđuju to da smo ludi što smo to što jesmo i što se već jednom ne odreknemo toga i ne preumimo u nešto što je mnogo praktičnije. Ali to što je praktičnije, ja ne verujem da će nam doneti sreću, zato što ćemo izgubiti čitavu jednu sferu, zatvorit će nam se nebo. Izgubit ćemo čitavu jednu sferu života. E sad, mi smo nesrećni zato što tu sferu ne cenimo dovoljno dok je imamo, i onda nas i ubeđuju, pa kao, ajde kad je već ne cenite, pa trgujte njom i da dobijete trbuhom za kruhom. Tako, veru za večeru. I onda nekako se mi podsjetimo u kojoj se poziciji nalazimo, da mi nećemo da damo to, i onda to što nećemo da damo, onda samo treba se setimo da odmotamo, da vidimo šta je to, pa da nas to malo i raduje, da nas to malo i da nam da snage. Eto. Da, pa tu si me podsjetio kad si rekao na braniku, ona čuvena beseda vladike Nikolaja Velimirovića u Londonu, u katedrali Petra i Pavla, kada je rekao, ja se divim ovoj lepoti, ali mi u Srbiji imamo mnogo lepšu, nažalost ona je sagrađena od lobanja i od kostiju ljudi koji su posečeni od strane Turaka, jer su tu istupili zapravo svoje sablje i nisu došli onda do Evrope. Ali evo, pominjao si već nekoliko puta Dostojevskog, a nedavno si sa Dragoslavom Bokanom održao predavanje na temu Lepota će spasiti svet, što je njegova misao. Kako je ti doživljavaš? Da li je to neki utopistički doživljaj sveta i šta to konkretno znači? Pa to je sad na Instagramu dobilo potpuno drugo značenje. Sada i svima hashtag Lepota će spasiti svet, pa onda neki tako sadržaj malo drugačiji. Pa ja sam to pomerim svog uma, sve ona vrlo jednostavna misla, a to je da lepota je čulo koje će nam reći o tome šta je dobro. Samo ono mora da se izoštri i da se gleda, da proniknemo, moramo ovo duhovno oko da izoštimo, da možemo da proniknemo ispod lepote, da vidimo da ta lepota ima koren u onome što je unutra, što se nalazi unutra čoveka, i ona će nam reći što je dobro. Ako vidimo lepotu, ona ima korene u dobroti. Eto, to je otprilike neka vrlo jednostavna... Mislim da je to ima u vidu, da će lepota spasiti svijet. Jer lepota ume da inspiriše, lepota ume da nadahne, i kada čovjek je inspirisan i kada je nadahnut, on dejstvuje, a kada dejstvuje, onda on čini svijet boljim mestom i tako ga spasava sebe i sveta. A zašto je nama nešto lepo? Zašto kažemo ovo je lepo, ovo je ružno? Nemam pojma. Ne znam, ali eto, ako razmislim o tome... Kažu da to ima veze možda s onim zlatnim presekom, da ta neka... Pa oni imaju, da... I Fibonačijev niz da utiče na to. Pa... Da, ja mislim da su to ljudi pokušali da dešifruju Božji pečat, njegov potpis. Njegov potpis na ovom svetu, na tvorevini ovog sveta, vi kad pogledate planine, nebo, šumu i tako dalje, vi u svemu tome vidite lepotu. To je njegov potpis u toj tvorevini. Ja mislim da su ljudi, naučnici, umetnici, pokušali da tu tvorevinu, da razumeju tu jednačinu i da vide, ne znam, kao što za Teslu kažu da je video u osušenom listu schemu zvezda. Da vide, ne znam, nešto što je u svakoj lepoti, recimo u Bahovim kompozicijama ima taj zlatni presek, u arhitekturi Leonarda da Vincija i u njegovom slikarstvu ima zlatni presek, postoji u nekim delima književnosti, postoji zlatni presek, na primjer. Tako da, pretpostavljam da je to ta estetika kao nauka, kao filozofski, jel... kao filozofska misao je pokušala da disecira lepotu. Međutim, vi kada nešto disecirate, to mora da bude mrtvo, da biste vi to disecirali.
i disekcijom, ako biste se bavili, vi ne možete da uhvatite lepotu jer je ona tamo gde je život. Život je neophodan za i onda je to paradoksalno, kao da vam klizi lepote ispod svake definicije jer ona se kao život osjeća srce. Između ostalog. Postoji jedan deo koji vi možete da razumete, ali ne možete da je, to je kao da hoćete izbušenom šoljom da zahvatite vodu. Kada si rekao da od trenutka kad si se odrekao svoje volje, život ti je krenuo nekim čudesnim putem za koji nisi mogao da zamisliš, ako sam dobro... Ne, ne, dobro, nego sad sam shvatio šta sam rekao, pa shvatam koliko gordost ima u tim rečima. Nisam rekao da sam se odrekao svoje volje, ali evo tam da sam na tom putu. Ajde, na tom putu, da. Ali, pretpostavljam da je jedno od tih čuda koje se desilo jeste i saradnja sa Nikitom Mihalkovim. Jeste, da. Jel' tako? E pa, ajde molim te, zato što u javnosti je bilo nekih reči da je zapravo jedno pismo koje si ti sastavio sa bratom Mihajlom Igumanom, monahom, i poslao Nikiti da bi želeo saradnju, uticalo na to da te on pozove i da glumiš u Sunčanici. Ne, ali... da. Pa zapravo ne, ne, o to je meni brat predložio da napišem pismo. A ja sam rekao da... Pomislio sam da je on to jutro previše tamljana stavio u kadionicu, pa malo su halucinacije neki počeli, da se neko, šta će njemu glumac koji ja u tom trenutku nisam ni govorio ruski, praktično da nisam. I rekao sam, ako je to Božja volja, to će da se desi, nema potrebe da mu pišem, i on je na to rekao, pa može i tako. I onda se desilo, bez toga da ja pišem pismo. Ja znam da si ti bio... da si pričao sa Nikitom na Kustendorfu i da si mu to pomenuo i on je to potvrdio, samo što mislim da nije čuo pitanje pravilno zbog prevoda i tako, da si ga ti pitao da sam napisao pismo, ali nisam napisao, nego sam ja kad sam otišao na casting posle toga njemu rekao, ispričao tu cijelu priču i onda je on shvatio da i on je osetio da u tome postoji neka... Kako je do castinga došlo, do poziva? Pa ja, mi smo bili sa Montevideom, Dragan Bjelogrlić, Petar Strugar i Danina Jeftić, mi smo bili sa prvim delom Montevidea u Moskvi na filmskom festivalu i film je bio u nekom programu, dobio je nagradu publike, mi smo se tamo sa Nikitom upoznali, ali smo bili samo, kako da kažem, jedni od 10.000 ljudi koji su u tom festivalu, sa kojim je on na tom festivalu razgovarao, i nije bilo nikakvog, kako da kažem, druženja za vreme koga bi on mogao mene da zapamti ili tako. I onda je smo se vratili sa tog festivala i kad smo se vratili, Bjela je okupio svu ekipu oko bazena sa Montevideo 2, snimali smo u Španiji tada, i on je oko bazena okupio ekipu, otvorio šampanjac i rekao, eto, Biković je dobio nagradu za najboljeg glumca na Moskovskom filmskom festivalu. Svi gledaju ovako u njega, svi gledaju u mene. Međutim, ja, dok se takve stvari ne dese, dok ja ne dobijem tu nagradu, ja o tome nikome ne pričam. I sreća moja, ispostavi se da on mene, da me ložio. I ja, ume Dragan da se šali. I onda mi je u jednom trenutku, posle recimo tog razgovora sa bratom, meni zvoni telefon, vidim da je 3 meseca recimo prošlo tog razgovora, ja vidim na telefonu broj iz Češke. Ali mislim da je švajcarski broj bio. I sad ja se javljam, ali piše Prag tamo. I sad se ja javljam, kaže, dobar dan, ovde Stanislav. Ja sam asistent Nikite Mihalkova, zovemo vas na casting za glavnu ulogu za njegov novi film. Šta radite u julu? Ja skapiram da u julu mi još imamo da snimamo Montevideo 2, da se dosnimava serija. I ja, naravno, pomislim da je to Dragan, da je nekom dao slušalicu. I kažem nekoj, ok, pozdravite Dragana, recite mu da nije smešno. Naravno, nemojte da me zezite, recite mu da je glupa fora. Ako se interesuje šta radim u julu, snijam neki kretenski film sa jednim rediteljem, idiotom, kao se, ja hoću da ga, da ne ispane da sam se kao naložio to. Kao, je li to Miloš Biković? Rekao, sad ja kao da pregovaram reklamu za toalet papir. Rekao, aj vi meni pošaljite scenariju pa ćemo da pričamo.
I on kao, ajde. Ja mu pošaljem mail adresu, stiže meni scenarijo na ruskom, 118 strana i oduzmu mi se noge. I onda sam otišao tamo i onda sam na neki način, da, onda sam zvao brata i rekao, pogodi ko mi je sad poslao ovaj scenarijo. I ovaj, on je pogodio iz prve. I onda sam otišao tamo, ali nekako, ja kad sam otišao tamo, bio sam potpuno, mislim, bio sam poprilično opušten, u stvari lažem, nisam bio opušten, bio sam stisnut kao da nisam normalan, ali uspeo sam to nekako da preguram, zato što sam osjećao da tu postoje nešto više, nisam ja tu tamo, zato što sam ja super glumac upao tamo, nego je to neko čudo koje se desilo. Da, Nikita je malo još objasnio da je on zapravo kao verujući čovek prihvatio predlog takođe pravoslavnog čoveka i da on nije hteo samo da pruži ruku i da se to jedno malo čudo zaista i ostvari da. I realizuje. Pa tu ima još jedan dodatak, oni su mene, sve uloge su bile podeljene, osim glavne i još jedne. To je bila druga glavna. I on je shvatio da mu ja za glavnu ne odgovaram. I onda mi je dao drugu glavnu, koja se meni više dopala. I onda kada se završilo to snimanje, ja sam razmišljao, Bože, da, on je rekao, kaže, nisam siguran za uspeh filma i tako dalje, jer on je već tada znao da politički to kako on prikazuje Rusiju, za razliku od Zvjaginceva, to na zapadu ne odgovara i da i bio je u pravu, evo, Venecijanski festival, a on ima, ja mislim, dva zlatna lava, mu nije čak ni odgovorio. Jeste, da. Jeste. I on je rekao, za film ne znam, ali siguran sam da su zasijale kao tri zvezde na glumačkom nebu Rusije. Ja sam razmišljao da li misli o meni, jer je bilo četiri mlade glumce. I onda se je to ispostavilo da taj glavni glumac koji je dobio glavnu ulogu, za sada, on je moj dobar drugar, jako talentovan glumac, ali za sada nije nikakvu ulogu dobio od onda u Rusiji. Kao i glumica, 3-4 godine nije nigde igrala, tek je sad počela da igra, a ja sam posle toga počeo da idem iz filma u film. Tako da ja nisam zaista mislio da je to, ja sam zaista nisam mislio da sam ja tamo zbog nekog svog, zbog neke vrednosti. Ma čini mi se da je glavna glumica doživela malo čudo, da je najpre Nikita video negde na javnom mestu i da je prišao i ponudio da bude glumica, ali tek za 2-3 godine da sačeka njegov novi film. Moguće, da, jeste. Znam to sam slušao u njegovom intervju. Znam da se oni nisu poznavali, da je on isto tako je dao. Da. Volim to da pitam svoje goste. Da li, Miloše, sanjaš? Da li beležiš svoje snove? Da li su ti oni značajni? Da li ih analiziraš? Ne, ili imaš neki veoma značajan koji bi možda podelio sa nama? Ne beležim, ali sanjam. Kako kad? Imam faze kada se ne sećam svojih snova. Mislim, čovjek uvijek sanja, samo pitanje da li zaboravi snove. I mnogo mi je za razumevanje svojih snova značilo Jungovo učenje. I u njegovom ključu ih i tumačim. I tumačim snove. I eto, baš vezano za taj događaj, kad sam imao 16 godine, kada sam čitao prvi put misli Svetoga Serafima Sarovskog o smislu i cilju pravoslavnog hrišćanina i njegovog života. Sanjao sam, to je bio prvi put da sam se ozbiljno bavio postom. Ima ljudi koji misle da je kao post, tako sam ja mislio, mislio sam da je post samo da se suzdržavaš od klope, kao zašto, pa jer je zabranjeno. Nije, nego je to to je čišćenje. To je čišćenje i to je prilaženje toj frekvenciji koja je potrebna da bi čovjek mogao da ostvari kontakt. Ali mnogo važnije u postu molitva. I onda sam, čitajući to, prvi put sam se ozbiljno time bavio. Prvi put sam zaista to uradio, pokušao da izdržim ceo jedan post. I onda sam, ja mislim, posljednog pričešća doživeo san, a san je bio ovakav, tada sam imao 16 godina, nisam nikakve veze, nikad nisam bio u Rusiji.
osim što sam čitao ruske autore. Ja spavam na jednoj obali reke, a na drugoj obali reke tačno znam da ja spavam sa druge strane reke. I na toj drugoj strani reke su breze gde ja spavam. Što meni govori o tome da je to Rusija. I čujem glasove ljudi koji dolaze. I meni se javlja misao da ljudi treba da budu dovoljno blizu da se ne osjećaš usamljeno, a dovoljno daleko da ti ne narušavaju mir. I na nebu vidim 7 belih ptica, jedna je sve veća od druge. I taj golubova sad, ili ne znaš koji? Mislim da su bili ždralovi. Da je bilo tako nešto. A možda je bio i golub, sad ne znam. Znam da su bile ptice. Znam da su ptice i jesu simbol za proviđenje i za Svetog Duha i... ali ždralovi su monogamni. Da. Eto, nisam znao. A i golubovi? Ja ne znam za golubove. Mogu da budu. U stvari, ne, za golubove znam da ako, kada puštate na filmu, kada mi puštamo goluba, znam da recimo sa Radojem, kad smo radili, kad je trebalo da se pusti, to je bila ženka. Ne, to je bio mužjak. Zato što mužjaka ako pustite, on se uvijek vrati na kavez jer je to ženka. A golubicu ako pustite, onda nikad ne puštaju golubicu zato što potroše sve golubice do. Pa kako si rastumačio onda taj san? Šta ti je značio? Pa on je za mene imao taj prekognitivni karakter, da je prekognitivni karakter. Da je to je za mene označavalo Rusiju. Da se ja nalazim sa druge strane reke gde su breze. Reka je granica. I da na neki način to dozvoljava da budem dovoljno udaljen od ljudi, da mi ne narušavaju mir, a opet da im budem dovoljno blizak, da se i oni, a i nija ne osjećamo u samini. Evo, tu smo na samom kraju emisije, ali evo sad mi se nameće neko pitanje. Ili ima nešto o čemu razmišljaš svaki dan? Neka tema ili neko pitanje koje sebi postavljaju. Pa ono što bih pomenuo sada, što me mnogo obradovalo, a to je ta inicijativa Digitalna Srbija. Nešto što me zaista inspiriše, to je jedna organizacija koja okuplja zdrave i uspješne firme koje veruju u to da Srbija može da bude jedna od vodećih ekonomija sveta, upravo tako što je IT sektor danas veoma jak kada ceo svet prelazi se digitalizuje. I za IT vam je potreban kompjuter, to imamo, i potreban vam je genijalac, to Srbija takođe ima, ima ih mnogo. Tako da, eto, to je jedna stvar o kojoj se tako svaki dan pomislim na to i pomislim na njih, to su predivni ljudi. Za sada je to 14 kompanija, ali to su 14 kompanije koje su prve u svetu. Koje su po nečemu prve u svetu, a srpske kompanije. Eto, to je, iskoristio bi priliku da o njima nešto kažem, zato što smatram da je to nešto što ljudi još uvijek ne znaju koliko je to velika stvar, a zaista ta kompanija, ta organizacija može da dovede do preporoda. Da. Pa divno je, Miloše, da svoj talenat i sada je to svoj uticaj ne koristiš samo za neku ličnu promociju, već za opšte dobro. Eto sada taj projekat koji si pomenuo sigurno je to. Projekat Tesla takođe govori opet o promociji naše zemlje i nekog altruizma, ali i možda da pomenemo i to da tvoja firma Arhangel Studio priprema u saradnji sa državom, koliko sam razumeo, imate podršku u kreaciji jednog holivudskog praktično studija koji će omogućiti našoj kinematografiji da ima savršeno odrađenu grafiku. Jeste, to je ova holivudska produkcija sa kojima radimo Tesla i ruska produkcija. Oni su investitori, a mi smo podržani od strane države da to bude napravljeno kod nas, jer će to otvoriti nova radna mesta i sistematizovati malo tu grafiku i proizvodnju grafike kod nas, a to je veoma važan resurs, što znači da će, ono što je moja želja je da nadam se da ću u tome i uspeti, da srpska kinematografija ima jedan povlašćen, u tom smislu u toj kompaniji, povlašćenu poziciju da može neke projekte od nacionalnog značaja, da ti projekti mogu da dobiju usluge tog studija u određenom iznosu,
a kako bismo podigli kinematografiju na jedan viši nivo, pa da onda i naše serije izgledaju kao serije HBO-a ili naši filmovi da izgledaju kao hollywoodski blockbusteri. Divno. Miloše, hvala najlepše što si bio gost serijala Agape. Hvala vam. Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna. Ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza Agape.